Pozdravljam sve prisutne. Pozdravljam najprej Seku koja je jedina dama ovdje i hvala što je došla. Štampu pozdravljam i sve prisutne. Želim da otvorim redovnu skupštinu, a razlog je zato što imamo neke izmene. Ja ću vam sada da pročitam dnevni red, a to je ovako usvajanje zapisnika sa prethodne sjednice skupštine. Usvajanje izmene, što je najveći razlog bio što smo sazvali ovu sjednicu, izmeni dopuna statuta PK Dinamo Pančevo i tekuća pitanja. Ja molim Milana da prebroji da li imamo kvorum. Od uredno pozvanih 35 članova, 24 je prisutno i jedan je opravdan odsutan. Znači koliko ima? 24 prisutno. Ima potreba se prozove da se javi. Jel hoćete da se, ima potreba da se prozove da to bude... Znači da se prozivamo? Ajde, prozove, prozove. Čuči, Petri, Prinić Filip, Teofano, Mišević, Ruginić, Perić Deja, Rakić Miloš, Kračunov, Andorovski, Štupov, Ćalić, Tekijaški, Nakončić, Ristić, Kotrlja, Radojković, Radostavljev, Marović, Nikolajev, Gagić, Đorđević, Donković, opravdan odsutan, Jovačević, Janjović, Viklić, Obradović, Stajić, Nikolica Kirvešan, prisutna Bujović, Pavlović Draga, Živković Aleksandar, Delanj Zoran. Hvala. Koliko je sekretar je to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Konstatujem da većina postoji i skupština može da počne sa radom. Molim gospodina da pročita usvajanje zapisnika sa prethodne skupštine, izvinjavam se, to gospodin... Dobili ste materijal, jer ima potrebe da se čita posebno. Jer ima neko dopunu ili izmenu. Ko je za usvajanje ovako što ste dobili? Konstatuje se da će jednoglasno. Ima neko protiv? Uzdržani? Hvala. Treća tačka dnevnog reda, usvajanje izmjena dopuna statuta fudbalskog kluba Dinamo. Molim sekretara da kaže da pročita izmjene i dopune koji se, pa tak sa time potačkama. Hvala. Evo, dođi vam na odjel. Dinamo je na sednici 15. marta 2012. godine doneo statut, menjaju se i to član 20 pod alinejom 1, skupština broji 35 članova koji se biraju iz redova punoletnih članova kluba. Tačkom 3 člana 21 menja se i glasi, skupština kluba verifikuje 14 predloženih članova izvršnog odbora od strane izabranog predsjednika kluba. 14 plus 1, predsjednik je taj 15. Pod 2 izvršni odbor, član 26, izmjena i dopuna glasi, izvršni odbor je izvršni upravni organ kluba, izvršni odbor kluba broji 15 članova. Pod alinejom 2, dakle člana 26, menja se i glasi, članovi izvršnog odbora mogu biti zamijenjeni u toku mandata ili mogu podnijeti ostavku na članstvo iz ličnih razloga. Umjesto predsjednika, novi statut će glasiti, izvršni odbor kluba može zamijeniti 1/3 članova izvršnog odbora zbog neaktivnosti i drugih razloga. Po članu 27 menja se stav 5 i glasi, predlaže godišnji i višegodišnji plan rada. Do sada je stajao samo predlaže višegodišnji, znači ubacuje se riječ godišnji. U članu 29 menja se alineja 4 i sada glasi, predsjednik kluba je mandatar
koji predlaže 14 članova izvršnog odbora. I on samo 15. U članu 31 predlaže se i glasi: nadzorni odbor kluba broji 3 člana koje bira skupština kluba izvan redova svojih članova. Iz reda eksperata za pojedine oblasti na predlog članova skupštine. Znači izvan reda svojih članova. U članu 51 statuta FK Dinamo menja se i glasi: u slučaju nesaglasnosti opšteg akta i ovog statuta primijenit će se odredbe statuta Fudbalskog saveza Vojvodine i Fudbalskog saveza Srbije. Član 51. I ima novice, izvinjavam se. 56 član. Sada i 56, zajedno sam. Ovo je bilo 51. Ajde. Član 56 menja se i glasi: učlanjenjem u Fudbalski savez Srbije klub prihvata nadležnost stalne sportske arbitraže Fudbalskog saveza Vojvodine i Fudbalskog saveza Srbije u rješavanju sporova sa drugim klubovima članovima Fudbalskog saveza Srbije i rješavanje sporova na relaciji klub Fudbalski savez Srbije. Pod elementom 3 menja se i glasi: odluka stalne sportske arbitraže Fudbalskog saveza Vojvodine i Fudbalskog saveza Srbije ima snagu pravosnažne sudske odluke. To je bilo sve. Hvala Milane. Dajem na glasanje ko je za i usvajanje i izmjenje. Izvinjam se. Može sad pre glasanja samo još neka dopuna ako može ove izmjene sa dopunom? Mogu da kažete? Da, izvolite, molim. Da. Kako da? Mislim da je to član 24, kaže ovako: skupština donosi novi statut, izmjene i dopune statuta, odluku o statusnim promjenama i odluku o prestanku rada kluba većinom od ukupnog broja članova skupštine. Ovo je bilo razgovore sa predstavnicima grada. Dobro. Gde su oni, koliko sam informisan, postavili neki uslov da se imovina na koje je korisnik fudbalski klub vrati gradu, da oni upravljaju time, a da imaju većinu u skupštini, što je logično. Da ne dođe sutra do toga da se ugasi klub većinom od ukupnog broja članova skupštine, da možemo odluku većinom od ukupnog broja članova skupštine, ili da se izmeni delatnost kada se kaže sad da nije više fudbalska delatnost nego neka banalizirano, neki manji atraktivan sport, recimo sponi tenis i to. Pa svi znamo neku usmenu priču da je tu neka mogućnost da je opština želela da tu pretvori neke stambene zgrade do zida na objektu, a da se fudbalsko igrište preseli kod hale u Novi Luki. Je li to strašno? Ali da li bi mogao ovako jedan predlog? Ovo je koji predlog sad? Jeste, kako da glasi taj? Znači, obrazloženje zbog ovoga svega što se tiče, da se odluke o statusnim promjenama i odluke o prestanku rada kluba, ali odluka o izmjeni delatnosti fudbalske na drugu donosi jednoglasno odlukom skupštine, jednoglasno. Znači ne većinom od ukupnog broja članova skupštine, nego jednoglasno. Mislim da bi time grad Pančeva mogao da ima većinu u skupštini, ako preuzme na upravljanje terene, objekte, sve, što je interes kluba, a opet da se klub zaštiti da sutra neko iz te vladajuće strukture ne kaže: sad futbol nije interesantno, ali možemo da igramo sponi tenisom. Jer je sportska delatnost, ne menja se, u skladu sa odredbama zakona o sportu, ne menja se sportska delatnost, a da li je futbol ili sponi tenis ili možda neki manji na sport. Znači, mislim da bi na taj način moglo da se zaštiti. Jedan predlog, ako se uđu neke razgovore sa predstavnicima grada, da oni učestvuju u radu skupštine, možda bi na osnovu izmena ovih statuta, ovako kako je predložen, mogu da se zaključi neki ugovor sa gradom, što bi trebalo da se zaključi, na neki dugoročni period 50, 80 ili 100 godina, da se tu precizira tačno da će to biti fudbalska delatnost u roku trajanja tog ugovora i da grad onda preuzme održavanje svih objekata na našem parku. Eto, to je moj predlog da se, to je član 24. Da. Hvala, Ivane. Znači, kako sam razumio, mora 100% članova... Znači, da te osnovne stvari, odluka o statusnim promjenama, odluka o prestanku rada kluba i ja bih dodao odluka o izmeni delatnosti, znači odluka o izmeni delatnosti u čemu mogu da ne bude fudbalska nego neka druga, potrebna je jednoglasna odluka skupštine. Ja, mislim da li ne je 3 član 24, tako? Da, ja molim da, 3 član 24. Gospodina Novicu, sekretara skupštine Pančevo, da protumači da li može to tako.
Ja mislim da je ranije po statutu Fudbalskog saveza Srbije bilo da te odluke uvezane za statut i sve ostalo donose dve trećine skupštine. Međutim, Fudbalski savez Srbije, kao i svi ostali, preregistrovali smo se, više nismo, sada smo u APR-u registrovani i po tom statutu Fudbalskog saveza Srbije i Fudbalskog saveza Vojvodine, odluke se sada donose 50+1. A naš statut Fudbalskog saveza, to je Gradskog fudbalskog saveza, kao i statuti klubova su usaglašeni sa našim statutom. Tako da svi idemo prema tom statutu Fudbalskog saveza Srbije, gde stoji da za te odluke ide 50+1. I naš statut mora da bude usaglašen sa statutom Fudbalskog saveza Srbije, a mislim da je tako i statut Fudbalskog kluba Dinamo. Znači, to vam kažem, ne provereno, ali mislim da je to tako. Znači 50+1 ide. Jer to je ponovo, ranije bilo dve trećine, pa je bio problem u vezi donošenja odluka i tako dalje i tako dalje. Sada je to 50+1, neka se provede. Mislim da to ne može, jer naš statut Gradskog fudbalskog saveza mora da bude usaglašen, a statuti fudbalskih klubova moraju da budu usaglašeni sa našim statutom. Znači, to je to. Mislim da je to tako, mislim da je to tako, neka se provede još jedno. Samo želim, moram. Koliko mi se čini suštine da se ne menje namena, nije važno da će ući u statut, može i tada neka odluka skupštine. Vi to možete odlukom skupštine da precizirate u ugovoru, kako ste već naumili, uopšte da sačinite taj ugovor, ali ja kažem što se statuta tiče, statut kaže 50+1 za donošenje takve odluke. Znači, provjerite još jedno, ali kažem, 50+1 je u statutu koji sad za sve. Samo da pitam, na sljedećoj skupštini, jel možemo to, ne možemo da ne, ne idemo koje vidi, jel može to da, ako može to što je predložio gospodin Tekija? Mislim da ne može. Ne može. Mislim da ne može, provjerite, ako može mi to na sljedeću skupštini. Hvala vremenom za ovo, a za sad ovako. Izvolite, apropo tačke 4, tekuće pitanje. Pa nismo ga, izvinjao se. A oprostite, ko je za usvajanje izmeni dopuna novog statuta? Ko je protiv? Uzdržani? Konstatujem da jednoglasno smo usvojili izmeni dopuna statuta. I isto upišite ako ovaj predlog što je dao gospodin Tekijaški da se ispita mogućnost i da se vidi da li to može tako i da li je to pravno ostvarivo. Hvala. Prelazim na... Izvinite. Treba napomenuti da ovaj statut počinje da važi 8 dana od dana usvajanja. Da. Znači da je stupa na snagu sutra, nego statut samo piše da počinje da važi 8 dana od dana usvajanja. Samo to. Hvala. Prelazim na četvrtu tačku, to je tekuća pitanja, otvaranje, gdje smo sve. Izvolite. Tekuća pitanja ili razno? Ili razno. Jel ima neko neki predlog? Gospodin Filip Perić. Član skupštine Dinama, nema predlog za ovu skupštinu, ali s obzirom na prisustvo medija i na sve to, suviše škatljiva stvar budućnosti Dinama i odnosi sa gradom. Smatram, imam jedan predlog, ali mislim da nije spreman za ovu skupštinu, da je pre za razmatranje na upravnom odboru, koji će doneti određenu odluku ili ne doneti i koji će na sledećoj skupštini eventualno dati jedan predlog da skupština Dinama usvoji jedan, da kažem, strateški dokument budućnosti Dinama, ali mislim da nije sada vreme da sa tim izlazim u javnost i na skupštinu, nego da ću ja taj predlog uputiti upravnom odboru, izvršnom odboru kluba, koji će o tome doneti određene zaključke, iako smatra da je potrebno to dati na sledeću skupštinu. Čisto zato što smo razgovarali malo pre o tome, mislim da sada nije vreme da se u javnosti odnosi sve ono što je predlog. Hvala, Filipe. Izvolite. Možemo da čujemo par reći samo o izmenama u klubu. Zašto da čitamo samo u novinama? Izvolite. Zašto da čitamo to samo u novinama? Pa ja bih onda zamolio, evo, ja vidim da je tu gospodin direktor, sportski direktor. Mrđan. Čega bih to zamolio?
Pa dobro, ja mogu da ja vas molim samo malo, evo, gospodin Vojnović da pročita koje su donete odluke na zadnjoj sjednici uprave koja je održana 25.9. Znači, ako sastanak izvršnog odbora fudbalskog kluba Dinamo Pančevo 25.9.2012. godine u Pančevu. Sastanak je održan u službenim prostorijama fudbalskog kluba Dinamo, ulica Miloša Dedinca 3, sa početkom u 9 časova. Sastanku su prisustvovali Teofanov Vojislav, Pavlović Dragan, Radojković Zoran, Ćurčin Dragoslav, Janjević Goran i Jovančević Nenad. Opravdano odsutni su bili Đorđević Miloš, Krugnić Rade i Mišević Raša. Sastanak je otvorio predsjednik fudbalskog kluba, ujedno i član izvršnog odbora, gospodin Ćurčin, i predložio sljedeći dnevni red. Donošenje odluka o funkcionisanju, o načinu funkcionisanja kluba, donošenje odluke o kadrovskim promjenama u klubu, te su utvrđivanju trenera po takmičarskim kategorijama. Pa je po tačkom 1 doneta odluka. Pa ne znam da li ovo da skupštine? Dobro. Ne, samo da dobro. Tačkom 1 znači, ali ne, ja donete odluka da članovi izvršnog odbora fudbalskog kluba Dinamo mešano izbaju po 30.000 dinara na ime članarine u fudbalskom klubu Dinamo. Po tačkom 2, izvršni odbor je predložio da članovi skupštine usvoje predlog da svaki član skupštine izdaje po 5.000 dinara Pančevo za pokrivanje takmičarskih troškova svih kategorija fudbalskog kluba Dinamo, počevši od seniorske, omladinske, kadetske i pionirske lige. Postignut je dogovor da sa sadašnjim trenerom seniorskog tima Jovanović Gradivinov sporazumno raskine ugovor broj 12/20/2012 od 15.8.2012. godine overen kod Gradskog fudbalskog saveza Pančevo. Za koordinatora u fudbalskom klubu Dinamo postavlja se Ostojić Milojko. Za trenera seniorske ekipe i omladinaca u takmičarskoj 2012/2013. godini postavlja se Stevanović Aleksandar. Za drugog trenera seniorske ekipe i kadeta 96 i 97 raspoređuje se Petrović Boško. Za kategorije pionira 98 postavlja se Čikić Zoran. A za kategorije mlađih pionira i petlića postavlja se Stojano Kristijan. Izvršni odbor fudbalskog kluba Dinamo Pančevo. To mi zvanično. Zadovoljan sam odgovorom. Hvala. Ja bih zamolio Milana, sekretara, da pročita ljude koji su iz ličnih razloga dali ostavku na članove skupštine. Samo malo da pojasnimo. Jer odluka izvršnog odbora je da, znači, članovi skupštine daju po 5.000 dinara. Oni koji ne mogu iz ličnih razloga to da ispune, spremilo se izjavu ili po statutu, mogu biti zamijenjeni novim članovima, kooptirani samo na osnovu izjave da ne žele više da budu članovi skupštine i da iz ličnih razloga ne mogu da prihvate odluku izvršnog odbora. Ja bih zamolio, ako takvih ima, da... Ima, da. Dobro. Evo, dobro. Da. Da, i to su točno učila ovi svi igrači, svi igrači. Evo nešto potpišemo da šta je. Da, pa eto što vam svi iskustvo prihvatit ćete potpisat ću naši. Da li se neko zapitao zašto toliko ljudi članova skupštine odustaje od članstva skupštine zbog uslovljavanja za 5.000 dinara? Pa, da ti kažem, to je predlog i mi smo tako, znači, ja razumijem svoje, ja razumijem i sve to, znači, da ti kažem,
Ja dajem na glasanje ovo. Možeš daješ na glasanje to odluku upravnog odbora. A da, odluku upravnog odbora, da. Ne već odluku. Dobro, ja sad istina ne znam šta je starije. Upravnog odbora li skupštine, šta ko koga bira. Kako može upravni odbor da se predeli za skupštine treba da plaća. Skupština treba se predeli da plaća. Nema šta. A ne upravni odbor u ime skupštine da nam je odbor. Može odluku da ne skupštine odbor. Malo je to, ne. Mnogo je, 5.000, mislim da nema razuma, ali... Rečeno je prošli put na skupštini će biti 2.000. To je bio predlog, to je bio predlog, to je bio predlog. Sa 2.000 ja mislim da bi mogli, to je bio predlog, a 5.000 je mnogo. Znate kako, samo malo, ja bi želeo da pojasnim ako budem uspeo. Znači mi smo, samo malo, molim vas, da pojasnim ovo oko 2000-5000, znači što se tiče članova skupštine. Mi smo imali nameru i najbolje bi bilo da to nije trebalo, da nema potrebe da se daje ni jedan jedini dinar od stranova članova skupštine. Međutim, sad u ovoj situaciji u kojoj se klub, finansijskoj situaciji u kojoj se klub nalazi, znači, verujte da svaki dinar, a ne 1000, 2000, 5000 i 10 je potrebno ovom klubu. Ne ni izvršnom odboru, ne ni predsedniku, ne ni ovu, nego celom fudbalskom klubu. Da vas ne podsjećam, manje više zna se i ne zna se da fudbalski klub Dinamo na dan 19.9.2012. godine, znači zvaničan izveštaj odeljenja Narodne banke prinudne naplate u Kragujevcu, zvaničan izveštaj, evo koji ja imam ovde, pečatiran, znači zvaničan izveštaj, fudbalski klub Dinamo, opet ponavljam, na 19.9.2012. godine duguje 120.381.918 dinara. Znači, za toliko nas poverioci duže, fudbalski klub Dinamo... Molim? Milion eura. Kako god hoćete, ja pričam u dinari, jer smo u državi Srbije, tako je. Ponovi cifru, molim. 120.381.915,58 dinara tačno. To je zvanični. Znači, evo ga, pečat, znači, Narodna banka Srbije, prinudna naplata u Kragujevcu, odeljenje se nalazi. Znači, tražili smo, upravni odbor je tražio da nam se i uplatili smo, uplatili smo da nam se tačno taksativno ko u ovih 120 miliona, ko su ljudi, ko su pravna lica, ko nas duži za te pare. Da tačno dobijemo taksativno koliko od toga. Pa smo imali u nameri da idemo od jednog do drugog poverioca, da pričamo, da razgovaramo kako bi mogli lagano na neki način da uđemo u priču o blokiranju računa. To je broj jedan, da bi počeli da funkcionišemo normalno i kako treba. Shodno tome smo razgovarali kako, koliko, 2000 puta 25, pošto ovih 10 ljudi već koji su u skupštini, a koji daju, apliciraju u izvršnom odboru i koji daju već po tih nekih 30.000 dinara, znači on ispada i ostane tamo još 25, a tako, 25 ljudi po 2000, to je 50.000 dinara. Podsjetit ću vas sve ko ne zna da je nas prošla utakmica kad smo bili domaćini, koštalo 47.000 dinara delegat i sudije. Molim vas, 50.000 dinara nas košta utakmica, domaćinska jedna. Gostovanje je manje. Znači, ako budemo davali po 2000 dinara članovi skupštine, mislim da to nema ni za jednog igrača, ne da kakve mi imamo namere da damo i plate, naravno i premije, kada to bude zaživelo i ukoliko, što je gospodin Filip rekao, ukoliko budemo naišli na razumevanje i da postigli dobar dogovor sa gradom, gradskom upravom i gradom Pančevo. Da to stvarno stavimo na zdrave noge, da ovo postane pravi fudbalski klub, da postane firma, preduzeće, da ovi mladi sportski ljudi i radnici koji rade tu dobijaju lični dohodak za to, ali zato će morati da provode po 8 sati na terenu, kao da su došli na posao. Treneri. A igrači od njih se očekuje, imaće i plate i koliko bude iz početka moglo da dobijat će se i premije i tako dalje. Međutim, svi smo svedoci da mi, malo nam i ti sportski rezultati ne idu baš na ruku. Ova sad nije zamišljena ova skupština ovako, međutim, prosto imate i prava da znate šta je ovaj novi upravni odbor do sada radio. Verujte da smo svakodnevno tamo sastajemo se, ali toliko problema imamo da ne znamo zašto prvo da se uhvatimo. A prvo bi najosnovnije i najbitnije da vidimo kako možemo i umemo i uz pomoć grada da pokušamo da ovaj račun odblokiramo da bi nastavili da radimo oko fudbalskih
klub Dinamo i da bi ostali u ovom takmičarskom stadionu u kojem se sad nalazimo, to je treća srpska liga. Znači, verujte, naravno, svi vi volite Dinamo, ne bi biste bili tu i Dinamo, znači, bili ste tu kada je Dinamo ušao u viši rang. Upravo gospodin Obradović, gospodin Stajić zna, sve zna, ali prosto, znači vi možete da budete član fudbalskog kluba i dolazite na skupštinu, slušate šta se radi, kako se radi, ali prosto negde smo hteli da ljude, kogod želi da uđe, ovim da animiramo ljude u gradu, uspešne preduzetnike, privrednike, ljude koji mogu da izdvoje. Znači mi smo rekli ko može da svoj kućni budžet ili budžet, ne znam, svog preduzeća mnogo ne šteti time što će u vidu članarine mesečno davati za fudbalski klub, ko može toga da se prihvati, pa smo pokušali to malo da gradiramo. Zato su neki ljudi u upravnom odboru, a neki ljudi su u skupštini, članovi skupštine. Naravno, to je sve promenljivo, zato je tu postoji skupština fudbalskog kluba Dinama da menja. Ako mi budemo, koji smo sad trenutno, ja kao potpredsednik, predsednik, članovi upravnog odbora, ako smatra skupština da mi ne radimo kako treba i da ne vučemo prave poteze za dobrobit ovog fudbalskog kluba Dinamo, slobodno na skupštinu, znači i članovi skupštine imaju pravo da se zovu skupštinu i na toj skupštini da predlože da se promeni upravni odbor i tako da predlože, pa će ići na glasanje, pa ako se to usvoji, bit će tako ako se ne usvoji tako. Opet ponavljam, stvarno mi je žao, tako smo stav zauzeli, jeste, ja se slažem da je to mnogo na današnje vreme za člana skupštine, 5000 dinara, ali verujte, znači tih 25 ljudi imamo već sada, koptirani koji ljudi kažu da, hoću, mogu da izdvajam 5000 dinara u vidu članarine. Znači, mi planiramo da uvedemo što i tema i po statutu što imamo pravo i što je nekada bio fudbalski klub Dinamo, knjigu članova fudbalskog kluba Dinamo. Pa i tu imamo neku viziju kako? Tako što će, sad ćete reći opet pare da uzmete, znači tako što će svaki ljubitelj fudbala, čovek dobre namere, kako god da ga pozovemo i hoće da bude član fudbalskog kluba Dinamo, dati 1000 dinara za članarinu za godinu dana i dobit će člansku kartu i bit će član fudbalskog kluba Dinamo, postojaće knjiga članova fudbalskog kluba Dinamo, eto tako svi ozbiljni klubovi rade. I to je jedan vid da još namaknemo neki dinar samo za tekuće troškove, verujte. Ovo drugo, što se tiče opreme, što se tiče ličnih dohodaka trenera, što se tiče plata i premije igrača, šta bi moglo, tekućeg ovog održavanja, ne terena, to ako se uspemo sa gradskom upravom, znači putovanja, komplet opreme, sekretar, ekonom i sve ova tehnička služba koja podržava ovu priču. To će upravni odbor upravo iz onih sredstava koji se odvajaju mesečno, onu cifru koju smo naveli. Znači, verujte, mi smo pravili, pre nego što smo ušli u ovu priču, mi smo napravili jednu viziju, odnosno specifikaciju, odnosno nazovite biznis plan, kako god hoćete, koliko nas sve košta jedan mesec učestvovanje i takmičenje u... Molim? Ima neke licitacije, ja mogu da vam kažem, ne mogu ni ja tačno ili ne znamo, to smo mi ugrubo uzeli. Mesec dana, troškovi, kroštacije i ovo mesec, i spokojno, 4 utakmice, 50, 50. Da, okej, da, ovo je gospodin Kosti, što se tiče samo učestvovanja, to su dve domaćinske utakmice, dva gostovanja, to pričate samo za sudije, gde su plate trenerima, gde su plate igračima, gde su premije, gde je ovo sve, znači ja vam kažem, nismo pravili specifikaciju, između 550.000 dinara i 700, ajde sad, nemojte baš, ali ajde, nekad, 600, zavisi kako gde, da li ćemo plaćati ono obezbeđenje koje plaćamo svake nedelje, da li ćemo se to organizovati iz naših redova da obučemo one markere pa da to, da li ćemo, ne znam, blagajnu, da li ćemo sekretara, da li ćemo nešto moći da završimo ovo, da vam ne pričamo o infrastrukturi stadiona. Znači, mi imamo, nije samo prvi tim tu, imamo prevoz dece svih kategorija, kotizacija njih, plaćanje sudija tu, verujte, tu je 12.000 sudija, 7, neću sada licitiram, da me neko iz medija prisuti, da ne kažu ne, otprilike to je, sve to je, sve to, nije samo prvi tim trošak. 13.000. Znači, to sve kad se sabere, onako kako smo mi zamislili, da od šefa stručnog štaba do ekonoma, ako mogu tako da ih poslažem, što kaže po gradaciji, znači, to košta otprilike ovo što sam rekao, jedno bude 6, ajde za okružen. A to kogod,
kaže ovo, ovaj šta priča, laže, slobodno nek dođe, tačno imam ja i ovdje, ali ne bi zamarao tu, tačno, mi smo to izvlačili, tačno, kako kome, plata tolika, to toliko, to toliko, to košta toliko, i tako kad smo sve sabrali i onda smo seli i rekli, koliko može upravni odbor mesečno da donese novca, to sami možete izračunati, 10 ljudi puta onu cifru, to je to, to je mesečno odatle, onda ćemo da od članarine mlađih kategorija, znači, svima nam je u interesu da što više dece domasovimo, mlađu decu, mlađe kategorije, da oživi fudbalska škola fudbala Dinamo u ovom gradu. Ja neću da podcenjujem jednu drugu fudbalsku školu u ovome gradu, ali mislim da bi trebalo da fudbalska škola fudbala Dinamo da prednjači u svemu, odnosno kao i fudbalski klub. Tako da i od toga, da što više, znači moramo da radimo na marketingu, u umasovljavanju sporta, da na utakmici sad u nedelju svako od nas da povede šuraka, prijatelja, komšiju, da dovede 5-10 ljudi koji će da dođu zbog mene, a naravno da gledaju ove momke. Evo mi odavde kad bi doveli po 5 ljudi, onda bi imali 300 ljudi na tribinama, a ne 128 po poslednji posljednji što bi domaći. Imali 128, imali ste preko 400. Dobro, a sad, da li 128-400, ali kažem, vrlo slaba je poseta generalno, vrlo slaba poseta našim utakmicama. Mi smo naplatili 19.000 dinara, onaj što je prodavao i toliko je... Dobro, Ćure, nije sad mesto skupštine to, znači ja sam želeo da budem, toliko toga bi imao da vam kažem, malo sam i onako impulsivan i emotivan, kako bi vam rekao, jer me pogađaju nekakve priče i u gradu, naravno, ne ovde od vas svaka čast, želeo bi svima vama da se zahvalim, ali prosto, eto, pokušao sam što kraće da budem, a da vam otprilike objasnim u kakvoj situaciji se nalazi fudbalski klub Dinamo i da su ovi ljudi sa načelu s ovim predsednikom videli tračak, videli svetlo u tunelu, da krenemo ka tom svetlu, ali ja lično ne znam, bojim se da li ćemo izdržati da dođemo do tog svetla na kraju. Krenuli smo onako, ali kad nailazimo na ove cifre, i to je pitanje koliko još ima. Pitanje koliko još dugo ima. Eto, toliko, vidim da gospodin Kostić bi izvolio. Ja znamo, ovo nije za pitanja, mislim, ovo nije ove skupština, mi ja sad koristim privilegiju ili privatnost, pa da pitam ovih 700.000 ili koliko je ovo mesečno, koliko je prilike u globalu prosečno predviđene tome plate i načina, prosek 4.000, 10, 7, 100, privatno. 10.000 je predviđen budžet za plate. Za plate mesečno. Znači 10.000 prilike po igrač, koliko igra. Je tako? Plus premije, naravno. Da, ne. A što kaže, stvarno, ovaj sad skupština malo ide nekim drugim tokom, to ima kad budemo pravili ovaj... A izvini, Zoča, samo da vam kažem, treba kazati kako jeste. Da vam kažem nešto. Tu je poludisperzija, tu je hrana, tu je piće, tu je banana, tu je jabuka, tu je... Ali, znate šta, to sve košta, to neko nabavi. Košenje igrališta. Košenje igrališta. Mi to sve plaćamo. Mi to ništa nemamo džabe. Vako, ne dam. Prema tome, stvarno je tako. Ali kažem opet, nije sad ova skupština sazvana zbog toga, zato postoji upravni ili izvršni odbor, zovite ga kako god hoće, koji će učestvovati u razgovor sa gradskom upravom, već smo imali u jednom navratu razgovor. Znači, upravo to, mi želimo samo da fudbalski klub Dinamo ima isti status u gradu kao svi sportski klubovi u ovom gradu, od odbojke, košarke, rukometa i tako dalje. Znači, ljudi treniraju u hali sportova, nisu oni krivi što je takav sport, da kažem, dvoranski. Imaju, znači, JKP Mladost, odnosno znamo da je hala čije vlasništvo, oni ljudi tamo treniraju. Nemaju nikakve rashode ni za troškove, ni struja, ni voda, ni grejanje. Čak ne znam da li plaćaju trening ili ne. Mislim, koliko sam ja obavešten da ne plaćaju ni zakup. Znači, onaj termin je jedna što se plaća, a mi u fudbalskom Dinamu plaćamo sve. Trenutno sad tako je. Zato idemo na to da nađemo zajednički jezik sa gradskom upravom, što se nadam da hoćemo, pa da onda krenemo onako svi složno, da rešavamo jedno po jedno pitanje fudbalskog kluba Dinamo, svi ste, znači ona infrastruktura, zid, ograde, plašionice su katastrofa, plašće nam plafon na deca. Stakla, evo, koliko smo mogli, ne možemo sve ne stignemo, evo ovih dana je bio i to sve prijateljske veze, znači gledamo da što više nešto uradimo, a da ne moramo da platimo, verujte mi. I rođačke i prijateljske veze, možda negde je nešto izlopotrebljavamo malo u tom delu da dođe čovjek da nam odradi kogod, bilo kakvu veštinu ima, a može da pomogne fudbalskom klubu, ne mora kroz novac, naopako.
ko može da dođe, ne znam, eto te prozore, da okreči, da ne znam, mi ćemo dati materijal, mi ćemo dati ovo, ali bar da ne plaćemo ruke ako tako prosto da se izrazi, ne plaćemo radnu snagu. Samo jedno, evo, samo jedno pitanje, učer sam bio na sastanku kod ministra sporta, Parkaša, ne znam, bilo je u početku, ne znam da ste čitali, to je već njihova stvar, njihova stavka, da li svi klubovi koji su u blokadi da neće moći da budu finansirani, dobro, nadam se da ćete uspjeti na nekako to da prevađite sa gradskom upravom, nego je on iznao jedan podatak da ljudi, da je bilo priče da sa vama ili sa kim, da je prvo trebalo stadion da se vrati gradu i kaže sad je opet nailazi neki otpor da sad fudbalski klub Dinamo opet ne želi da vrati stadion u vlasništvu gradu. I što me zanima da vidim da li, što ćemo staviti. Odmah ću vam odgovoriti na to pitanje. Tačno je da je upravni odbor fudbalskog, novo izabrani upravni odbor fudbalskog kluba Dinamo na jednoj od održanih sednica doneo odluku da u ovom momentu ne predajemo stadion gradskoj upravi, odnosno gradu, dok ne vidimo šta, da napravimo jedan ugovor ili jedan dogovor sa gradom. Znači da vidimo šta grad, koje grad ima vizije i kako je grad zamislio u saradnji naravno sa klubovskim klubom Dinamo, odnosno upravom, da rešimo ove probleme o kojem sam ja sada ovde vama pričao, odnosno koje sam iznao. Kako zajednički da rešimo to? Znači ovo je bilo ovako, sad ću odmah da vam kažem. U ovom trenutku fudbalski klub Dinamo jedinog aduta u rukama, tako da nazovem, kartaški koje ima, to je taj stadion. Ako budemo iz stadiona se odrekli, a šta je to drugo ako predamo na upravljanje bilo kome, pa i gradu, taj stadion, znači mi ovde figuriramo kao marionete, mi ćemo donositi nekakve odluke, neko drugi će donositi odluku šta će biti sa tim stadionom, da li će na tom istom tlu, sad gde se nalazi fudbalski klub, Dinamo i taj stadion, da li će tu i dalje figurirati stadion, da li će tu i dalje se igrati fudbal, da li će tu i dalje dolaziti deca da treniraju, da li će tu i dalje ragbisti trenirati, da li će tu i dalje atletičari Mile Ugren. Ja sam danas imao nezvaničan sastanak, ali svakako poslali su dopis, ja nisam ni znao da postoji u gradu Pančevu ragbi klub 13, ragbi klub 15, znači zvanične dopise su nam poslali gde nas traže od nas ko uprave fudbalskog kluba Dinamo, evo jedna molba, evo druga, ja ništa ne pričam na pamet, znači poslali su nam i pitaju gde kažu, na primjer ovaj fudbalski klub 15 Dinamo kaže oni bi da treniraju u večernjim časovima od 20 do 22 časa na pomoćnom terenu fudbalskog kluba Dinamo, gde pristaju da plaćaju utrošak električne energije, jer ljudi znaju da tamo postoji poseban sat strujom odvojen, znači za taj tamo deo koliko potrošeno bi toliko plaćali, pitaju da li ima dobre volje s ovog upravnog odbora da zajednički uđemo u investicije, da renoviramo one prve tamo, ako znate, slačionice koje su nekad koristili KK košarkaški klub, Tamiš košarka, jeli? One dve tamo, to sad kod nas niko ne koristi. Znači mlađe kategorije kad koriste, znači da to uvidimo i oni bi ušli sa nekim sredstvima da se to i ole normalne uslove da pružimo sportistima koji dolaze na ovaj fudbalski stadion, da bez obzira koji je tu sport. Znači da imaju i ole normalne uslove da bi mogli da se bave onim. Posle, ako mi pružimo uslove kako treba i to liči na nešto, verovatno će doći ti sportski rezultati onda kao kruna svega do izražaja. Ovako trenutno stvarno ništa nam baš ne ide, ni finansijsko, ni rezultatski, ni sportska, ni sreće, u nijednom pogledu nema. Gubimo utakmice sa 1-0 u zadnjih 25 minuta. Izvolite, gospodine Mikar. Imamo ovo pitanje, neko je dao predlog, šta je konačno za članove skupštine, da li ostaje 5000, 2000? Šta je konačno odluku? Konačno je 5000. Upravni odbor je donao odluku, to što smo pročitali, samo vas da ovde obavestimo. Iz tog razloga su neki ljudi, ne kažem svi, naravno, neko je iz ličnih razloga, koja gospoda se danas nisu ni pojavili, iz ličnih razloga da će potpisat će ovde išlanjenje iz Skupštine, znači mi ćemo na sledećoj sednici upravnog odbora, pa kasnije za Skupštinu, optirati ljude, koji su to ljudi koji će ući u ovo drugo, znači naravno ko bude ovde znaće sve transparentno, sve jasno, nego prosto sada ne možemo to. Znači prvo će ovi ljudi da daju pismene izjave da izlaze iz Skupštine fudbalskog kluba Dinama, neki drugi će ući i tako. To je samo predlog? Predlog, naravno, predlog. Predlog u... To je samo predlog upravnog odbora koji je prihvaćen. To sam i rekao. Da, pitanje. Čure, ako nema više ništa... Ja bih samo htio da vam
da još nešto kažem. Verujte mi, svi me znate. Hvala svima koji su pomagali. Do sad išao sam ona osoba. Tre mjesec, dva dana, daj mi bici, daj mi žive, daj mi čekerne da kupim ovo vojako i sve to. Ja kažem, hvala Bogu da smo dobili ovaj jug. Mi smo do pre neki dan bili blokirani da ne možemo da igramo utakmice. Smo dugovali 25.000 za ove mlađe kategorije. I ponavljam, hvala Bogu, mislim da može da se ide dalje. A meni verujte, znate da sam dugo ovdje, da sam, svi smo mi dugo ovdje. Prema tome, eto, to je tako. Nemojte da mislite iz nikakvih drugih pobuda nije. Ovi ljudi sad što su došli, osjeti se, veruj. I još više će da se osjeti. Hvala vam i to. Ja sad ovo bih želeo ovih ljudi, jer to mora da se procedure i ispoštuje, da potpišu kod gospodina Milana ove izjave i da zaključim ovu sednicu. Hvala vam lepo. I samo trenutak, molim vas, izvinite. Mle, samo trenutak. Zoran pričao o financijama, ne bih da pričao tih tako da ne kažem ništa. Ovo što je rekao, 500 do 700.000 dinara, nemojte uopšte da sumnjate u to. 500.000 dinara je minimum mjesečno da bi ovaj klub mogao da živi. To znam zato što smo preko Fulski savez za jedno vreme pomagali Dinamo, plaćali službena lica, putovanje i tako da. Znači to je minimum 500.000 dinara da bi klub mogao da funkcioniše. I isto tako, evo sad i podstakao me Novica. I Novici, hvala, je puno pomogao. Puno je pomogao da znate da možemo da živimo i da uđemo u ligu. Hvala Novici. Pa jest istina. Jesam rekao nešto pogrešno? Dobro, to je to.